dobro jutro, dobri ljudi, posle vikenda u kom se nadam da ste uživali bar delimično kao i ja i da ste se uželeli mentalnog razgibavanja, evo nas dvojice i odmah da vam kažemo da su jezive gužve po Beogradu ozbiljan sudar na Mostu na Adi, velika gužva s Novog Beograda. Ako idete odatle, ja sam jedno 50 minuta iz Zemuna putovao, nemojte, birajte kao alternativne pravce. Ko da ih ima? Da, to sam teo da te pitam, šta je alternativa pa, leteći automobil? Ima, možda ti ja nismo primetili, ali tri nova mosta u Beogradu su izgradili ovi dobri ljudi dok su na vlasti, rekao predsednik. Jeste, ja ne uspevam da ih nađem ko ni metro stanicu, ima ona jednako dvuka. Jeste, i to je to. A, znaš da imamo najmoderniju... Pade Pepe, nije nam pao. Ne, predsednik se do 17. drži. Pazi kad je Pepe uzasmrdilo. Tako je. Alternativni pravci sigurno postoje. Jesi ti video najmoderniju železničku stanicu, jednu od najlepših u Evropi? Jesam, u Berlinu, ona fenomenalna je, bio sam na njoj. Srđo, jesi ti slušao predsednika moga šta je pričao u areni u subotu? Jao, video sam malo da je bio skup, beogradski skup SNS-a, da nije bilo beograđana. Jeste, rekla im ova što vodi program, dobrodošli u Beograd. Dobrodošli u Beograd, da ali se izgradilo. Tako i treba, jer vidi, ovo je grad koji od uvek je pokazivao širinu i dušu za svakog. Evo, ja prvi koji sam došao u njega, ovde sam dočekan obe ručke. Nikad mi niko za 25 godina nije rekao, ej, otkud ti ovde, što si došao? Naprotiv, ovaj Beograd je grad. Isto je tako i sa strancima i sa svima ostalima. Grad širokog srca. Ja sam u subotu, išli smo na premijeru ovog filma Pačija priča u Ušću i izlazimo sa autoputa, autobusa, Sava centar do Ušća, ne možda prođeš od Buseva. I shvatim, pa ovo je miting naprednjaka. Ekskurzija. Doveli su sve. Ekskurzija. Doveli su, kad sam video da se Toma obratio, kakav govor mu je napisao Vučić, a lal mu vera. Svaka čast za obojicu. Ima da kažeš da me voliš ko da sam iz tvoje kuće. Jedi govna, protero si me iz stranke. Ćuti, ćale, sad je trenutak da se pojaviš. Ovo radiš za infostan. Au, što je div za infostan. Da te ne bi izbacio iz vile. A iz struje nisi plaćao. A voliš da mi se po saunama i po bazenima brčkaš. A malo je nešto mu je glas otišao Tomi. Pa nije ga dugo bilo, malo se odvik od javnog nastupa, ali što kažeš... Samo se čekao ga, poraslo dete, prokurčilo se. Da ti kažem, već sam bio u fazonu magistre, falite na političkoj sceni. Tako je, vidi, to je školovan kadar, na kraju krajeva on je... I da ti kažem, to je jedno iskustvo, videli ste te godine. Naravno da nam je on rekao, nemojte Rusiju i Kinu, pa nemojte tome leđa da okrećemo. Počega ću ja da živim, vidite da su mi fiktivno našli da sam nešto za Rusiju i Kinu, da bi mogli, Dragica i ja, da se brčkamo i uživamo u onoj lepoti. Šta će, pa je ceo život radio da bi bio... Gde ću sad na kazanu bajčetinu ponovo, ne pada mi na pamet. Ne, tako na zemljani put. Tako da Ćale izvoli govor, da, i Ćale ga je odradio. Jeste, a onda predsednik je briljirao. Energičan ko Fidel Castro, 9 sati govori iz glave. I kao još nek, pa ne Fidel, to je Führer. Führer Castro. Neki, ja to namerno neću. Führer Castrato. Neću namerno da pustim u emisiji to, jer će da bude vidio ovi govore da je predsednik ko Hitler, ali su se na mrežama pojavile snimci gde su ljudi gestikulaciju njegovu na govoru sad i gestikulaciju, ja kažem, sram vas bilo. Poredite predsednika moga s onom džukelom nacističkom. Sramota. A to što se gestikulacija poklapa, nije samo to, Srđane. To je potpuno pogrešno postavljena stvari. Predsednika priča, on ima tu energiju samo, ali... Kao i svi ostali. Ja neću da vladam. Kao i ostale autokrate. Koristi termine, ja neću da vladam, ako, znači, on to vidi kao vladanje. Ali kad si kod ovog što si rekao da nećeš, džabe ti, ja sam ti poslao u pripremu, znači, mi smo, Mare moj, proglašeni, evo ovako, na novostima. Naslov je žrtva, kaže Vučić, je žrtva medijskog terora. Znaš da imaš na kompjuteru isto to da čitaš? Ja se plašim da dam šifru, neko će da mi ukrade. Srki, pazi sad ove nove, naša neće ni da koristi laptop. Ne bi da mu opteretim RAM memoriju. Dobro, sad ću ja da otvorim. Evo ovako, Vučić je žrtva medijskog terora, kažu
večernje novosti. Podaci sve govore, više od 110 sati negativnog programa o predsjedniku u Šolakovim medijima. I sad, bla, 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 pljujemo, vređamo i kaže... Ček, tu moramo da se zaustavimo, druže. Šta to znači? Vodi se kao neka priča negativna protiv predsjednika moga. Evo ovako, od 1. do 24. novembra televizija Nova je u svom izbornom programu emitovala 54 sata, 23 minuta i 29 sekundi sadržaja koji negativno prikazuju predsjednika tvog Vučića. Dobro. Televizija Dragana Šolaka ne koristi samo izborni program informativne emisije, već napada na Vučića i u zabavnim emisijama. Ma to nismo mi, to Ivanović i Kesić. Molim te, gleda rečenica te demantuje, delimično. U ovome naprednjače, u ovome prednjače 24 minuta sa Zoranom Kesićem i mentalno razgibavanje. I druge zabavne emisije u kojima huškaju na nasilje nad Vučićem, vređaju ga i iznose neistine. Sram vas bilo. Meni ste našli da spočitate to. Mislim, i Srđi i meni, a pogotovo vi znate kakva je moja emocija prema predsjedniku mome. I zato me posebno pogodilo. Ja nisam ovo znao. Mene je, pošto mi je bio dinamičan vikend, Srđa me jutro svoj, ja sam šokiran. Zapamtio si da je naslov u novostima da 110 sati vređanja Vučića. I to je bilo malo. Idemo dalje. Pa je Republika isti dan objavila: predsjednik Srbije je žrtva nezapamćenog medijskog terora u tajkunskim glasilima. 120 časova pljuvali po Vučiću. Idemo na 130. Znači, ja bih rekao da isti je tekst, samo je ovdje... A možda je još prošlo 10 sati TV programa, pa su oni još... I to sam pomislio, mada mi nismo imali emisiju, razumeš? A ako mi naprednjačimo tu, onda nema šta. I u ovom tekstu isto ćeš naći da u tome kaže plus Šolakova glasila ne koriste samo informativni program za napade na Vučića, čisto da vidiš koliko je isti tekst. A dajte, molim vas, samo da vidite koju sliku je Republika stavila Dragana Šolaka. Najgori sam na svetu. Da, znači, ovo je neka varijanta gori od Džokera, otprilike. Da, da. Sve će vas podavim, ja sam moje milijarde i medije. Sve će da me tužim. Aju mi tajkunima, useremo se vama Srbima u život. Hvala. Znači, već i emisija je zabavnog karaktera i sad ovdje su 24 minuta sa Kesićem. Mentalno razgibavanje, dobar loš zao. Znači, u Republici je dodati dobar loš zao. Ja ne znam, ja nemam reći. Ja nemam reći. Ako... Nek vam služi na čast, gospodo, iz Republike, novosti i odakle su još. Da, to ti je to. Nisam dalje ni tražio. Da ti kažem, sramota. Ako ste dotle došli da se u ovoj emisiji zezam na račun predsjednika, pa to stvarno, ne znam. Srđane, nekim služi na čast. Znači, mi vređamo predsjednika tvoga. Molim te da se to zapiše. Da se notira. Da se notira, jer... A ne vređamo mi, Srđane. Šapić vređa. Predsjednika. Šapić vređa Čavića. Pa to, ja kažem, ne vređamo mi. Nismo mi ti koji vređaju. Oni vređaju. A šta je uvreda, magarče? Pa jes, koliko puta ti sebi kažeš u toku dana, ja bre, magarče, šta? Pa, k sebi. Ali drugim ljudima to ne govori. Ne samo o Čaviću, ne govorim drugim ljudima. Pa kome da kažem ja u razgovoru, pa na šta to liči? Iz više razloga. Ja govorim, ali nisam gradonačelnik, pa me boli uvo. Prvo, tako je. Ali meni je to, trudim se, vodim računa da ne dođem u situaciju da se ponašam kao... Nemoj, sad je moderno da vređaš sagovornik. Nije, to samo naprednjaci. Vidjet ćeš od 18. to neće više biti vrlina u društvu. Navikao sam se da to... Da je to normalan kultura dijaloga. Alo, Govedo, izvini, jel možeš, znaš, to je normalno. Ajde da vidimo šta je rekao Šapić Čaviću i bravo za Marku Žvaku i za taj... Ima jedna fotografija sjajna na Twitteru da ga ovaj vređa, a ovaj ovako ponosno stoji i gleda ga. Znači, ja sam ti napisao, ja bih volio da imam živce ko Čavić. Pa mora se imati živac. Onako da ti se neko unosi u lice. Još gradonačelnik. Oko njega tu neki likovi i ono... Idi batica! Imam i ja ortaki. Da te, pa naravno. Ajde da vidimo bivšeg gradonačelnika. Gdje ste pred ribnikarom da se popustite pred mrtve reči? Kome naređe? Besrami. Besrami. Ušao sam u svaku kuću. Ubijenog i ranjenog deteta. Slušaj me, dripčino jedno. Slušaj me sad, dripčino jedno. Slušaj me, dripčino jedno sad. Ušao sam u svoju, samo se nisam slikao. Kakav je ovo rečni za kada ja sam? To je reč. Za tebe je to reč. Šta me slušaš? Ušao sam u svoju, nisam se slikao. Bio sam ispred škole jedne, druge,
Pa nisam se sliko, magarče jedan, ne vas pitam. Pa nije moja dužnost tebi da se pokazujem. Možete da nam objasnite to kako ovaj... Kako ovaj... Kositi, kositi bre, šta? Ko je ovaj čovjek nabil do ovom? Ko je nabil do ovom bre, došao sam ovde, šta ti je? Možda nam objasniš kako to da Savski nasip ne brani grad od pisarnog voda, pošto si to... Sada te molim da me pustiš da dam izjavu. Tako da ta priča o nasipu kao brani koja brani Beograd, i to je jedna velika... Takođe ubačen to, ne moramo dalje da gledamo, i ovo je bilo prilično mučno. Srđi je to teško palo, ja mu kažem neka super, neka pokažu sva svoja lica, sad je pravi trenutak da se otvori sve. Samo je pitanje šta si ti gledao, ti ovo gledaš kao neku bruku i sramotu. Iz drugog ugla vest, znači koju sam isto našao, Informer, naslov je... Šapić razmontirao opozicionara. Skupljate političke poene na mrtvoj deci. Prvi na listi Beograd ne sme da stane, Aleksandar Šapić razmontirao je danas hejtera i opozicionara Dušana Čavića. Odmah znaš da je Vučko pisao tekst čim vidiš da je hejter. To ti kažem. To je njegova reč. Čak negde sam vidio u nekom tekstu Informera tajkun i još tajkunski. Još tajkunski. Biće još i tajkunčić. Tajkunčići, to su naslednici. To smo i mi, verovatno, da. Znači, opozicionar Dušan Čavić je ometao konferenciju za štamp. Štampa, nego novinari Vučićeviću. Štampa je štampa, pisano izdanje. Dobro, ne zameri Vučko, oni još nisu izašli štampanih medija, svi na televiziji snimaju telefonom. Čuti, ja im nešto pričam, držim telefon dok čitam, ali nema veze. Čavić je poznat kao jedan od likova iz dvojica Marka Žvaka. Kako se može videti i čuti na snimku koji je ispred teksta, rasprava je bila žučna, a opozicionar je pokušao da se koprca bez ikakvog argumenta. Razgovor se završio tako što je Šapić poručio Čaviću da ne bi trebalo da uzima usta mrtvu decu, baš je tako rekao, ne bi trebalo da uzimate usta mrtvu decu iz Ribnikara i tako kupite političke... Gospodine, molim vas, tako mu se i obratio. Tako, onako sedim... Gospodine Žvaka, nemojte, molim vas, pa dajte da razgovaramo ko ljudi, nemojte se vređi. Da, ima taj, kao Radulović mirno priča. Evo, gledao sam ga sinoć u Utisku. To je, ne znam da li je Radulović ili Šapić. Molim vas, pa gospodin, čekajte da vam objasnim. Stanite, ja sam bio u svakoj kući. Da. Ajde, drinkčinu. Da ti ne bi jebo maj, znaš, to je taj moment. E sad, ima jedna važna stvar koju je predsednik rekao i ovih dana ponavlja često u kampanji, pa daj ti da vidimo, ja se s njim slažem i to da mi se upiše tamo, Vučić se obratio građanima. Celu zemlju smo promenili. Okrenuli smo je na glavačke. Malo je reći. Bravo, bravo, tako je. I zato glasajte protiv njega. Republika da zapiše tamo da smo se danas složili sa predsednikom. Još jednu neverovatnu stvar je... Da nam oduzmete 5 sekundi određenje. Od onih 120 sati skinite nam nešto bar. I do kraja kampanje. Ali ima jedna zanimljiva stvar koju je predsednik rekao na ovom skupu njihovom, a to je da je pre samo mesec, dva, lista Srbija protiv nasilja imala 7-8% više u Beogradu nego SNS. A da je sad SNS 5-6% iznad liste Srbija protiv nasilja. Ja nešto razmišljam, on baš ne može da kaže istinu. Jednostavno, ja čak i ne mislim da on želi nas da laže. Ja verujem da je to jače od njega. On ne može da kaže istinu. Dakle, ne postoji šansa prvo da je ta razlika može za mjesec dana u toliko procenata se menja. Može, Marija, ako prijavi svoje glasače. Drugo, gledamo i mi drugi neke ankete i istraživanje. Sam kandidat za gradonačelnika liste Srbija protiv nasilja, Vlado Obradović, je rekao da su danas izbori u Beogradu, naša lista bi bila prva. A posle ovakvih akcija gradonačelnika, ja ne znam stvarno šta nama u Beogradu još treba, da izađemo na te izbore i da izaberemo neku pristojnu vlast. Slušaj me, Dripčino. Slušaj me, Dripčino. Ne, vidi da ti kaže, ti gledaš tamo neke ankete, razumeš, Dripčino? Ajde, bre, besramniče, bre. Sad ću da ti kažem. Magarčina. Magarčinu. Nemoj, molim. Moša. Nemojte. Šta nemojte? Vid koga imam iz obezbeđenja. Da.
E sad, Srđo moj, da bismo mogli u Beogradu najpre da pobedimo, a ja verujem da i u Srbiji oni neće moći da formiraju sami vladu, ja tako verujem, pa ćemo da vidimo. A ne znam, narod vidim, dolazi na ove skupove proglasa, nema veze što je napolju, što je hladno, tu su, hoće da glasaju, bravo. Divno je bilo u Kragujevcu, pošto im nigde nisu dali salu, 2000 ljudi, jedan od mojih omiljenih gradova, Kragujevac, u subotu sam bio u Kragujevcu, sjajno sam se proveo i vidim da i tamo atmosfera prilično naelektrisana. Kraljevo isto tako verujem da će biti jako dobro. Svaka čast i ekipa iz Proglasa je bila Vranje, Leskovac, Kosovska Mitrovica. Kosovska Mitrovica, gde su ih dole dočekali ljudi i rekli im, mislili smo da ste nas svi iz centralne Srbije zaboravili i mnogo vam hvala. Nije, samo predsednik. Mnogo vam hvala što ste došli. Da, i to je... Znaš da su ove tablice, da menjaju tablice sad, moraju da menjaju tablice? Moraju. Znači ona cela priča rati u sve ono tablica, zezanje, da, je bilo džabe. Sad idite, menjajte tablice. I negde sam pročitao da je više od 90% već ljudi promenilo. Pa šta ljudi da rade? Oni moraju da žive, da se kreću. Ne zameram tim ljudima, nego, nego koja je bila politika. Koju direktivu dobijaju sad? Jel bilo da nema, ima da ratujemo za tablice? Zato kažem i ovaj sporazum, ovi što hoće da odbiju francusko-nemački sporazum, meni se čini da je to već implementirano. Znaš. Već je to prihvaćeno usmeno, očigledno da to ide. E sad ono što... Kada dođeš ono 2023. i kažeš ne dam da se raspadne Jugoslavija, druže. To je... Gotov ti je posao. Uzo mu štuluk ništa. Neko drugi. Kakvi? Zakasnio si. Ti ne daš da se raspadne. Da, 30 godina si zakasnio. Nažalost... E sad ono što je meni jako zanimljivo, juče je izašao RIK sa brojem ljudi koji imaju pravo glasa u Srbiji. I sad dajmo ovako, to je 6.500.165 birača. 6,5 miliona plus 165. I sad bi neko rekao, dobro, šta tebe to čudi? Koliko živih ima? Odlično pitanje, moj prijatelju. Živih, odnosno nakon ovog popisa iz 2022. Dišućih. 6.674.000. A čekaj, koliko je nas bilo na popisu? Nešto mi je malo čudno. Na kraju je ispalo da mi imamo jedno 150.000 maloletnih birača. Odnosno maloletnih građana. Ja bi onda pitao kako je onda moguće da kad su sad delili lovu srednjoškolcima, su rekli da će podeliti pare za 1.010.000-1.015.000 srednjoškolaca. A kako kad imamo samo 150.000 po ovome? Odakle 6,5 miliona birača neki... sa nepunih 6.700.000 popisa? Čekaj, Mare, to je već više matematika, ali mogu da pretpostavim, možda je neki srednjoškolac ponavljao, pa je punoletan i dalje srednjoškolac. I on može da glasa, razumeš? A moralo bi mnogo ponavljača, druže, u srednjoj školi da bude... Ne ide im škola, šta da ti kažem? Umesto 150.000 milion. A možda je varijanta sabirni centar, znači malo su na onom svetu, malo na ovom. Ja nešto mislim da će naši očevi, Bog da im dušu prosti, glasati. Da čekam Čaleta na biračkom mjestu. I čekamo Čaleta. I što još luđe, glasat će protiv onoga što bi mi savjetovali. Pa protiv onoga zašto su za života bili. Kako je to moguće? Dakle, evo Siniša, mali čovjek rekao, 10.000 dinara za decu do 16 godina. To je bilo za 1.101.000. Kako sad ispade da imamo samo 150.000? Odakle bre 6,5 miliona birača nama? Imamo viška. I sad je moje pitanje... Neko među nama ne živi. Da ja nešto grešim ili opozicija da nas obavesti kako, gde, šta? Ja ne razumem. Mislim, možda sam ja glup. Evo, prihvatam. Najlakše je da je to. Vidi, ja ne verujem da birački spisak greši. Nema tu... Pa evo, čista dakle logika. Kao i s ovim potpisima. Ako nas ima po popisu 6.647.000, a sa pravom glasa 6,5 miliona, dakle to je razlika od 147.000 maloletnih samo, jel? Svi smo ostali punoletni s pravom glasa. I posle se čudimo, vidi rezultati izbora. A zato ti kažem... Šta oni imaju milion fore u startu? Oni su u plusu milionče. Pa Saša Baron Cohen u filmu Diktator je mala maca sa onim trčanjem, pucanjem. Znači, ja stvarno mislim da kada bi izbori bili sa sve ovim uslovima, nemanje medijskog prostora i sloboda, sa sve tim pljuvanjem... Ne možeš salu da iznajmiš da kažeš neku reč bilo gde. Salu ne možeš, ono, puštanje pornića sa opozicionim kandidatima... Dobro, vidi, to da ti kažem, evo vidim da se Miketić povuku... Pa to je bilo jedino logično. E sad, ja sam i tebi rekao onaj dan, a i rekao bih sad,
te stvari nekome mogu da se desi. Ali nakon toga ti svoju političku karijeru moraš malo da skloniš. Tako je moje viđenje stvari. U Danskoj se isto desi da uvate čovjeka, snimaju ga s prostitutkom, on kaže ja se izvinjavam građanima, to je moja privatna stvar, ali nije u redu da ja sad budem kandidat na nekim izborima. Ali da digeri, kažu sad gotova moja politička karijera, ja se ne slažem. Pa ne gotova, mislim na neko vreme treba se skloni. Par godina kasnije već imam i slogan da mu dam, bit će nam bolje u skoku i drolje. Eto ti. Vidi, iz više razloga. Prvo, naravno, u svo zezanje koje smo imali, ne možemo podržimo prostituciju i kokain. Ne. Neš. I da sad kažemo, druže, pa vidi, desilo ti se. Pa desilo ti se, više problema si tu napravio. Ok, to je tvoj privatni život, ali ne ide onda kažeš, e vidi, ja sad zastupam neku ideju, neki moral, neko poštenje. Vidi, s obzirom da znamo na što su ovi sve spremni da ti čeprkaju po džubretu, ono, recycle binu i sve ostalo. Dakle, onda gledaš, ne uključuješ se u kampanju, a da imaš iza sebe ono više neke repove. Pornića nego čičelina, razumiješ? Saglasan. Ja vidim da se sad najavljaju drugi i treći deo, čovječe. To ko ono, Sekula se ponovo ženi, Žikina dinastija. Biće toga još, Mikina da. Mikina dinastija. Mikina dinastija, biće toga još. Jovana Džeremić je najavila, majko bila, znači... Ja sam pokušao malo to sinoć da gledam. Ne vredi. Nakon što se utisak završio, prebacio sam, vratio i kao ne. Na hit-svita, ne vredi. Ne mogu, isto hvatam sebe, ne mogu više ni Brnabićku, nikoga ne mogu, osim predsjednika moga, jel, njega slušam redovno. Njega je sve teže i teže. Narodu je dosta. Vidim ja da je narodu dosta. Da. Svuda. I u manjim gradovima, nije to samo... Ali opet treba napraviti podelu, živom narodu je dosta, ovi mrtvi, oni su već sigurni glasovi. Znači svaka kutija mora da se čuva. Nemoj da kontrolori puše, piju kafu, idu u WC ili flertuju sa drugim iz vladajućih stranaka na glasanju, ovako u kutiju gledaj. Kao sa šibicarima. Bukvalno. Gde glasač? Možeš i bez to kao. Pa da, to je klasično šibicare. Ne, šta nam rade ovi dobri ljudi? Da se pričuvaju glasovi, da se svaka kutija vidi da ne bi bilo. Jelena Zorić glasala za 800... Taman si se lepo nadovezao, Jelena Zorić je vidjela... Gledao sam sinoć. Pokrenula žena. Jeste vidjeli reakcije? Iz opštine ništa. Kaže što neće političke stranke te na kojoj... Na čim listama smo se našli da ne glasaju za... Žena je objasnila, to je organizovani kriminal. Baš je organizovani kriminal. I to dobro organizovan. Ali ono kad je rekla, pa ljudi moji, jel vi razumete da oni s vašim podacima mogu uzmu kredit na vaš račun, mogu da prebace tonu kokaina preko granice, pa kad ih stigne, ko je? Marko. Upadaju... Ne znam ja, piše na vašu ličnu kartu otvorili. Jeste vi ovaj? Jeste. Jel vaš matični broj? Pa jeste. Adresa stanovanja. Niste poručili 6 kila belog iz Južne Amerike. Nemojte ljudi, pa ja sam prirodnjak, kakva crna. Pa evo... Ne znam ja... Jel... Nije ili... priroda, ali imaš društvo. Budiš se jedno jutro, opa, banka. Znam, gospodine, svaki mjesec milion evra, mislim, morate vraćati. Da. Pa prevarili su. Kočenje desne ruke i go... Ljudi moji, ja sinoć kad sam slušao ženu, ozbiljnu novinarku, možeš misliti, ona inače radi kriminal. Kad je ona onako uzbuđena, sva to o tome govorila, ja sam samo prodao, jao, rekao, tačno, šta sve mogu da nam rade s tim? I ko je bre dao naše podatke? Ko prste da mu odsečem? Ko sme da da moje podatke? Ne, dugo bi mu presuđivao. Dugo bi mu presuđivao. Odveo bi ga udar. Ja kažem prste zbog tastature. Ide, znam, ali hoće brzo da iskrva. Znaš, posle ništa nisi uradio. Mora traje. Mora da traje. Pa da. A što si uzao? Idemo na reklame. Što si uzao moje podatke? Znaš, moje podatke. Zašto bre? Pa ne, mi smo samo teli da glasaš. Neverovatno. Stranke ove kažu, pa nije to, podmeće vlast. Mi smo potpuno svi zbunjeni. Ne, vidi, bilo je više slučajeva, sinoć, verovatno si ispratio Utisku nedelje. Zorka, Jelena Zorić je rekla, na listi sam, Ćale, ovo je za tebe i je li ovo da se struka pita? I jest. Ko je ovaj Srbija na zapadu? Sinoć. Pa on je jedan od trojice nosilaca liste Srbija na zapadu. I ona je rekla, znači, moraju oni da se pobune, da vidimo odakle, kako sam ja to, je li to služba? Ili je družba, o čemu se radi. Onda je bio slučaj ovo u Novom Pazaru, pa je Marinika objasnila da je to navodno Rasim Ljajić podmetačina. Da je on utrčao u termin da su tu neki potpisi se duplirali. Duplirali. Znači, nisu bili lažni, nego je neko potpisao i za Rasima i za Srbiju protiv nasilja, kako se nazvao. Jasno vam je da nam je izborni proces kao i sve ostalo u zemlji šuplje sa svih strana. Rasim nekad deluje kao pristojan čovjek.
onda ne bi nikad utrčao klizeći tako. Ali... Vidi, a onda je postoji i ona prednjak. Oni, mislim, da. Kad postanu svi na toj strani, pa svi se promene. Nekako nešto novo im se desi. Ovi uđu u setup negde i tu ti onda je gotovo. Izvuku ti osigurač za moral, estetiku. Jeste. I sve ostalo. Etiku. Etiku, moral, nema, estetiku. Nema ničega. Uglavnom, to je sve bilo tokom vikenda i svi smo onako zapanjeni. Još nekih 10-12 dana je ostalo do izborne ćutnje i ko zna šta ćemo sve da vidimo, moj prijatelju, u tim narednim danima. Kažem, voleo bih da mi objasne ljudi iz opozicije kako je moguće da imamo ovaj broj birača. Čuo sam da Dobrica Veselinović kaže da su u Beograd prijavilo 13.000 ljudi. Više. Nego što je bilo. Vidi što nije mnogo na ovaj grad, ako je to stvarno tako. Ne znam samo što ti reći. Ali imaju oni kao da li, glasa, tako oni da su kao u tom smislu mirni jer već znaju ovaj kao šta... Kažem ti, oni odjednom od frka je prešao u... Ne brinite, sve dobijamo. Sve u redu, da. Kako bre? Tako je, otkud ti sad odjednom to samopouzdanje. Dali mada, smo nekim zombijima. Mada gledao sam predsjednika moga i u izjavi iz Dubaja, gde je bio kod našeg brata Bin Zajeba, da se druže malo. Al nakrah i al usrah. Kaže ovaj, naši prijatelji iz Emirata su ključni za naše odnose sa nekim drugim državama. Reče čovjek predsjednik evropske države. Ajde, juče bila Italijanka, pa kaš, ajde u redu. Italijanka nije kaže... Nije Italijanka, bre, bio ovaj Mađar. Đorđe Meloni. Mađar je bio. A, bila i Đorđe Meloni. A ja sam vidio mađarske zastave po Beogradu. Si vidio? Italija, nisi... Italija, lepi moj. Nisi ispratio? Ne. Pa bila je, znam, šalim se, Mare. Ne znam ja ništa to, nemoj da me zbunjuješ. Okračili su mađarske zastave. Jel me zezaš? Imaš u pripremi ovaj... Promenili boje, okrenuli. Pa mislim, ovo je ovako, ovo je horizontalno, ovo je vertikalno. Razumem. Evo ti... Pošalji u pripremu. Evo ti u pripremi je. Ima li SNS nekoga ko zna šta radi? To je naslov. Sad ćemo da nađemo. Kaže, premijerku Italije u Beogradu dočekali sa mađarskim zastavama. Danas je premijerka Italije Đorđa Meloni u poseti Beogradu. Na aerodromu je dočekao predsjednik Vučić buketom cveća, a u znak dobrodošlice postavljene su zastave. Problem je u tome što smo italijansku premijerku dočekali mađarskim zastavama. I evo, imaš ovde izvesna Nataša Stojanović je na Twitteru objavila. Dajte da vidimo. Evo ga. Eto. Orban bi se, Orban like this. Imaš ispod, evo još jedna na... Đorđe, nemoj da se ljutiš, ja volim mog brata Orbana, meni je Mađarska uvek na prvo mesto. Sklanjajte ovo sunce ti. Hvala. Znaš šta me zanima, ko je ovo stavljio? Da li je ovo Nebojša iz Beograda bio zadužen za stavi? Da. I vidiš recimo, poruke koje italijanska premijerka juče ovde ostavila, uopšte nekako niko ovde ne odreaguje na to. A ona je recimo žena rekla da je za Italiju važno da ceo Zapadni Balkan bude u Evropskoj uniji, da sve što bude trebalo kao pomoć Srbiji na tom putu, da je Italija tu, da smo mi bliski i geografski i politički. I na primjer, kad stižu takve poruke sa Zapada, nama je to... Ajde, boljima. Ajde, vrena, zvonu ti neke pare. A i Vučić odgovara na to. Dobro, hvala za taj evropski put, otprilike i to. Oće sad ove... Mislim, nemoj da me smaraš s evropskim putem, Đorđa, molim. Oće ove magarčine, ove dripčine, ove, slušaj me, iz Evropske unije, oće da nam uvedu u član 36, poglavlje 36, i predsednik je rekao to ako stave za Kosovo, da mora ovo što je dogovorio na Ohridu da stave na papirče. Pa, otprilike, ide taj deo. Vidim da se u Briselu sprema neka formalizacija. I to su našli u izbornoj šutnji da nam uvali. Pa neće, ja mislim kaže da će... Kaže juče u dnevniku Vučina da to... tokom izborne šutnje... Da se očekuje neki sastanak u Briselu. Ne znam da li sastanak, nego će ovi da stave, da odluče da li to ulazi u poglavlje kao stavka. Pa mislim da su oni to već i rekli i prošli put, da je to novi okvir za pregovore i ili to ili nula bodova, pa ćemo da vidimo. Ma još da nam kažu šta je predsjednik obećao. Kad bi mi mogli to da znamo i da se u našem parlamentu o tome raspravlja, evo Srđa i ja bi bili zahvalni. Pa kao što vidiš... A i građani. Mi ni ne znamo, vidiš šta se dešava i ovo na Kosovu. Ljudi, ono, bio rad za tablice, sad odjedno može, bre, tablice su u redu, stavi, bre, albanske tablice, kosovske. Sve u redu, prihvatili smo sve. Da, da, da. E, ali ti si još na početku epizode rekao kako, eto, ovi pišu dobri ljudi da mi ovde nešto vređamo predsednika, a zapravo vređa ga jedan socijalista. To ste videli. Ono džubre iz Blaca. Iz Blaca. Blati ga iz Blaca. Ej. Na slabi neko. Neće na njemu da se slomi. Debeli najebus. Na. Premijer, kažeš. I odmah je Bucko krenuo da se izvinjava. De? Čovek iz Blaca je izbačen iz srpske...
Eto viš, sve je to isto. Iz SPS-a... Za vas koji ne znate, znači u Blacu imate snimak... Ima, neću da pustim, nećemo, ovaj peva, zabavlja... Na nekoj svadbi, očigledno se ušiko dobro... I onda je krenuo da... Vučiću, pip, pip, Vučiću, pip, pip. I onda je to predsjednik objavio i rekao, ala Alvera, evo ga, a sad ti Bucko da te vidim. Da, da. Dačić, premijer. Tagovo je Ivicu. Tagovo je Ivicu. Samo je trebalo da napiše, premijer, kažeš. Nakon toga je... I kažeš, dobro ti u pekari. A što me onda zovu iz Blaca da kažu da... I predsjednik još ima vremena da to objavljuje na svojim mrežama. Pa, kao šta radi nešto. Šta drugo, čime pa, drugo bavi. Gleda nas, pa će posle... Malo sa Đorđom na sastanak, posle toga malo s ovima, pa onda ide negde da... Sa Đorđom Meloni, ide da. Negde da mazi penzionere, ovaj, mazi decu, rukuje se s penzionerima. I... Nema šta. Važno je da je odmah Dačić reagovao. Čovek je izbačen iz SPS-a, iako je on na njihovoj listi u Blacu. I rekli su, jao, predsjedniče, izvinjam se. Materi se izvinjava i Bucko. Nije bilo... Imam i s tobom Pornić. Imam i s tobom, da, da. Ali nema žena u njemu. Nema, nema. Dobro, ajmo malo da uključimo pre reklama i gledaoce na ove teme koje smo odvojili. Vidio sam neko pitanje. A imam i jednu malo, eto, opušteniju temu za drugi deo epizode. Morat ćemo i nekim malo životnim temama da razbijamo ove političke ludorije, jer je ovo sad onako, ali dobro, do 17. ćemo da izdržimo. Šta kažu ovaj gledalci? Vidio sam da neko pita da li sam našao Milu. Šta se ja i ne stigao da te pitam? Milu još uvek Kerušu nismo našli, ali došao sam do zaključka da je vrlo verovatno neko maznuo moju Milu. Pa, ako neko vidi da njegov komšija ima novu ženku Stafforda, neka je slika, ako nije problem i neka mi pošalje, može ovde, pa ćemo da je nađemo. Ako je ukradena, naći ćemo. Druže, ako si je greškom uzeo, misleći da je ukradeš, vrati je. Vrati je, besmisleno je ovaj to. Kažem, ako vidite da neko u vašem komšiluku ima novu ženku Stafforda, brown, bele boje, slikajte, pošaljite mi sliku, molim vas. Eto, toliko, a ja ću ostatak da odredim. Da, obaviš ostalo, da. Dobro. Ajmo dalje, onda da malo uključimo i vas. Imamo nekih 2-3 minuta do reklame, jel da, društvo? Dobro. Evo je prva poruka Srđo pa u centar i to tvoj imenjak Srki kaže nije žvaka za seljaka. Dobro. Dobar si. Pa evo vidim, izašao je upravo naš drugar Žujović, doktor Žuja, na nova.rs. Evo vidim samo naslov. Šapić je pokazao da nema štofa za gradonačelnika. Mislim da je to ublaženo. Da, da. Kaže, računali su verovatno i ove što ne žive u Srbiji. Pa ne mogu njih da ne računaju. Pa naši ljudi imaju verovatno dvojno državljanstvo i onda su i oni upisani u birački spisak. Ja verujem da je to sa svim ljudima koji su upisani. Ako je neko već toliko dugo u inostranstvu da već i nema naše državljanstvo, verujem da onda i nema pravo glasa. Pretpostavljam da su ovo i naši ljudi koji se vode ovde, a žive negde napolju. Kaže Dejan, nepravilno je postavljena zastava Republike Srbije, obratite pažnju na grb. A vidi, pored ove mađarske... Druže moj, kad su dočekali Italijanku mađarskim zastavama, ostalo je manje važno. Branko nam objašnja. Kaže, društvo, jedno pojašnjenje jer veliki broj ljudi pravi grešku. Ajde. Kaže, ja ovoj bandi na vlasti želim dug i ugodan život u Požarevcu ili Mitrovici, ali ovde postoji jedno jasno objašnjenje. Na popisu su stanovnici Srbije, a u biračkom spisku su i punoletni ljudi u dijaspori koji imaju srpsko državljanstvo. Tako. Zato su te brojke... približna opozicija to zna, pa se zato i ne buni. Kažem ja, možda ja neki deo ne razumem. Ja sam bio siguran da su naši ljudi koji žive u inostranstvu, a i dalje imaju naše državljanstvo, upisani u birački spisak kao i svi mi ostali, i da oni onda normalno glasaju. Nadica kaže, već sam vam pisala o ovome, pre 4 godine moj suprug se razboleo, tražili su moj broj mobilnog u domu zdravlja Palilula, direktor SNS-a Aleksandar Stojanović, suprug je preminuo i oni me zovu pre neki dan i traže imenom mog pokojnog supruga, ja sam se zaledila, strašno. Mm-hmm. Kažu, Joco, ima dijaspora i Republika Srpska i Crna Gora, oni ne ulaze u popis stanovništva Srbije, jer su to ljudi prijavljeni u drugim državama, ali su državljani Srbije i imaju pravo glasa. Dobro, ako je to, Joc, ovo tvoje zvuči kao logično objašnjenje. Mladen kaže, u Negotinu osvanuli bilbordi SPS-a, naša Drina, naši ljudi.
Ja sam mislio da je Negotin blizu Dunava, ali šta ja znam, valjda oni bolje znaju. Pa možda više nije, druže. Oni kako, sjećate se kako je magistar Nikolić Tomislav objašnjavao da treba prokopamo kanal koji će ići od Morave do Egejskog mora. Sjećaš se toga na početku? Jo, jest. Sjećate se toga? Bravo, kopat ćemo kanal do Egejskog. I sad se ti čudiš što Dunav više nije tamo gdje je bio. Ili recimo kad su rekli da će kod mene na Drini usled ludila sa Rio Tintom i otvaranja rudnika, da oni nekako premeste biljne i životinske vrste koje su tu hiljadama i hiljadama godina. Kaže, mi ćemo to da premestimo. Šta ćeš da premestiš? Su brdo premeštali, čoveče. Ne diraj bre više ništa. Ljudi, zna? Glasajte 17. izlazite na izbore, bre, nemoj. Bre, kad vidim meni jako dragu ženu, glumicu, laficu, Cecu Bojković. Koja se ne zaustavlja, godini, bre, ide. I ono, u fazonu je... Na točkovima ja non stop, treba, bre, ide, priča narodu. Znaš, kad vidim bre one ljude tamo koji dolaze na onoj hladnoći, budi mi nadu. Tako je. Srki, tako nadam je. Se da Milu nije neki naprednjak sakrio iz inata, znajući koliko voliš životinje. Nadam se i ja da nije. Iskreno se nadam. Ne verujem u tako. Vidi, ja verujem da i neki naprednjaci vole životinje. Znači, nije to, jedna stvar je politika i obraza, a drugo je ljubav prema životinjama. Nemoj da zaboravimo, i Hitler je voleo životinje. Mm-hmm. Bio vegetarijanac. Ništa jeste, mu nije pomoglo. Jeste, i inače, jako rekao je, sjećam se to, čitao sam naravno, kako je stalno pričao i zato krio Evu Braun, jer ne želi da pokaže da on ima bilo kakvu, da deli bilo kakvu ljubav, osim za Nemačku. Da. I obožavao je, kaže, i samo dete. Ovo, naravno, da pipkao je decu, ali to sad, znaš, to i bio vezan za Nemačku. To, ja znam. A, ti znaš, pipko decu. Pa ja sam tome na tome, ne na njegovoj pedofiliji, nego mislim, nisam na političkom izbornom sistemu Nemačke, ja sam ja masterirao. Znam, one Hitler Jugende male, kad je 44. nešto tako da, za obraz. Da. A ovamo, s druge strane, kao ne, ja volim samo Nemačku. Jao, prevarant. Ti su mi najgori što... Prevarant. Ma, vidi. Inače, ne znam koliko ste o svemu tome čitali, ispostavilo se na kraju da je u pitanju bio jedan infantilan tip koji ništa nije znao da radi. Dakle, apsolutno... Ne, Hitler. Ne, moj predsjednik zna svašta. A onaj... Šta zna, Marija? Kako ne, moj druže? Jel rekao da ne zna poruku, da video ne zna mobilnim da snimi? Ne zna. Al 1440 mostova, od kojih su 3 u Beogradu, zna da napravi. Evo, Mare, ja te častim punim rezervarom, jedan od takvih da mi nađeš. Idemo sad posle emisije da tražimo te mostove. Pa nije Beograd, New York. Pa i da jeste. Pretpostavka je da je na nekoj reci. Možda smo mi tražili na pogrešnom mjestu, možda na livadi, možda na brdu neko. Jer su oni takve ideje imali. Razumeš? Dobro. Spaja Vidikovac sa Vidikovcem, na primjer. Ok, ajmo da vidimo dalje. Valerija, bio sam, ne valjao, kazni me, kaže Nivan. Da. U Leskovcu ima 120.000 stanovnika i 140.000 birača. Eto, može. Kaže, Dragana, dragi moji dečaci, obožavam vas. Šapić kaže, bio sam pored svake škole. Vidi se, dodaje. Vidi se. Da je bio pored škole. Da si ulazio dublje malo u školu, možda ne bi ljudima govorio dripčino i magarčino. Ulazio je da uzima ovim osmacima pare od dužine. Ajmo, Srđo, ovdje da napravimo pauzu broj 1, da još malo dopunimo kafu i vodu i vi uhvatite vazduh i vraćajte se brzo da nam pišete poruke. Ovoga jutra čitamo malo više vaše poruke na sve ove teme o kojima danas govorimo. Nastavljamo dalje, evo još jednom, pošto gledaoci pitaju da vidimo Srkijevu Milu, evo je ovdje na 3 fotke, dajte da vidimo. I ako, pošto imaju ljudi ideju da bi možda nešto mogli da znaju ili vide, ako je neko vidi, da još jednom pokažemo fotografije. Posebno, dakle, ćete prepoznati kad vidite ženku Stafforda. Ima ovu flekicu na dupetu belu, pa ako je vidite, molim vas, meni na Instagram. I ovu roze pišite, ogrlicu, je li tako? Ako pa, je još uvek ogrlica ima. Se da skinuti, fleku teško. Da. Ako vidite, ona nam je član domaćinstva. Na sve smo spremni, samo da je vratimo. Tako je. Samo hvala. Ću to reći. A jednu stvar smo zaboravili prošle nedelje, a to je da nam je Tamara poslala ovaj divni poklon, ako možete da zoomirate. Dragi momci, nisam zaboravila na poklon. Tanjir Vojvodstva Luksemburga smo dobili. Zoomiraj ovo, sine, zoomiraj. I kaže, nadam se da ćete 18. decembra poslužiti kolače na njemu.
Eto. A poslao nam je i Mozart kugle. Evo, pogledaj. Vidiš što lepo izgleda. Odlično je, stvarno. Odavde se mi emitujemo. Toliko poklona dobijamo u poslednje vreme i zahvalni smo vam svima. I sve to završi ovde kod nas u scenografiji kao deo razgibavanja. Hvala vam. A evo, Srđo, ja sam takođe i primetio kako se transformišu naročito određene dame pre i posle SNS-a. Dajte da vidimo to, molim vas. Evo da već. Ovo je pre SNS-a, jel, sve lepo. E sad, zašto sve žene iz SNS-a naprave ovo od sebe? Kruže sad internetom razne fotografije. Model raspukla viršla. Šta je fora? Namerno sam stavio ovo, a ne neku od žena iz Srpske napredne stranke, da ne bude da smo neku od njih sad posebno etiketirali, ali vidim da je to kod njih jedna moda. Mona Liza. Hvala lepo. Ne, ne, vidi se odmah ovaj to. Samo i da ti ljubila sam pčele. I da ti još nešto kažem, Srki, nije se plastični hirurg proslavio na mnogim mestima. Ja mislim da je ova previše žauku držala ustima. Ljubila sam ose. Pa dušo moja, da se pčelarstvom baviš. Ja ne znam. Ne znam zašto to, zašto to radi. Znaš kako, to ti je kad se seljaci navuku na belo i plastičnu hirurgiju odnesu. Jeste, sve se raspada. Juče inače se i Rodoljub Šabić oglasio povodom svih ovih ludorija koje doživljavamo u izbornom procesu i kaže: ugrožen integritet izbornog procesa, neodgovorno ponašanje nadležnih. Član Republičke izborne komisije, advokat Rodoljub Šabić, ocenio je da su prvu fazu izbora za poslanike u Narodnoj skupštini i odbornike u skupštinama 65 gradova i opština obeležile pojave koje ugrožavaju integritet izbornog procesa i da bi svi nadležni organi morali imati daleko odgovorniji odnos prema tim pojavama i na njih energično reagovati. E sad, dobri moj Rodoljube, ja jedino što sam teo da te pitam, koji nadležni organi? Pa nema više nadležnih organa, nadležan je jedan čovek samo. Vidi, njegovo je da kaže. Tačno. Ja, deco, rekao, a vi kako hoćete. Aha. Znači, njegovo je da... Da nas upozori, kaže, ovo nije regularno. E sad, ja nemam moć da... Znaš, to je, igraju se deca šibicama, deco, zapalit ćete se. Drugi put, nemojte izgoreći. Nemojte izgoreći. E, i sad buknuo požar i šta sad radim? Pa ništa, sad... Prema taj film izmisli vremeplov, vrati se u Ripper i kako ćeš to da rešiš problem. Tako je. Tako da i ovo sa Jelenom Zorić isto nije igra šala. Ne da nije šala, nego je, lepo reče, organizovani kriminal. I mene jeza prolazi od činjenice da neko tako može našim dokumentima da barata, našim ličnim podacima, da se lažno potpisuje. Evo, Dalibor se čudi, kaže, prošle sedmice putovao sam iz Sarajeva za Beograd. Skroz je nakaradno kad gledaš Vučićeve bilborde i ono njihovo Srbija ne sme da stane na putu kroz BiH. Stigo je u Beograd, kaže, nisam dugo bio u Knezu, gde god se okrenem, beskućnici, ljudi, šta se dešava? A Dalibore, to je znak da smo metropola. Jeste. Nisi čuo Šapića. 5000 ih ima, a posle rekao, nema ih 5000. Nemoj njemu da kažeš to, nazvaće ti Dripčinom. I Magarčinom, garantovano. Inače, za vikend je i Predrag Drobnjak, košarkaš, potpisao proglas i kaže: da li moji bivši saigrači koji su ušli u SNS ubede sebe ispred kućnog ogledala da je to što rade u redu? Vidimo, ovih dana se razni neki ljudi koji imaju kičmu javljaju i otprilike su malo zgroženi celom situacijom i pre svega potpisuju proglasa, često, naročito među sportistima, mada i među glumcima. Setimo se Laze Ristovskog, ima to kao šta hoćete vi sad na toj strani. Znaš. Šta je miševi? Da, šta je miševi. E, inače, ovaj što kaže šta je miševi, Čeda Jovanović bio kod Kurtija. Odnosno, on je rekao da je bio kod Kurtija. Jeste, ne znam ja da li je bio. Ima fotka, video ima fotka, da, onda izvinjavam se. Vidio sam ovaj snimak, evo, prelazim granicu, idem kod Kurtija. I par sati kasnije bio sam kod Kurtija. Bio sam, jeste. Ima jedna fotografija. E sad, šta su pričali? To sad treba čujemo. Jel mu rekao Kurti, jel mu obećao da više neće maltretira ljude? Vidim da su pričali. Kurti me pitao, jel Beograd isti ko što je bio dok se studirao? Je, lepši je, kao i Priština, bolje. Dođi da vidiš. Pa dobro, možda da dođe neko drugi. Sa istom funkcijom. Ne bi baš nje, da, sa istom funkcijom. Ne deluje mi, on mi nije baš nekako saradljiv čovjek. Da, da, i neko s kim bi mogli ovde u Beogradu malo da ga odvedeš negde u provod ovde, da se malo zaza, da se malo opusti. Zamisli nekog ono koji... Znam, ljudi, aj pričamo, aj se dogovorimo, aj ne treba nam ovo... Aj napravimo neki dogovor. Da vidimo šta možemo da uradimo. Da vidimo... Ispoštujemo jedni drugi. Za ljude, šta možemo, kako ljudima da poboljšamo život, da olakšamo to, da se otvore granični prelazi, ti
da nema više pucanja, da nema više mora, jednom to da se zaustavi. Za početak da taj narod živi dole, malo se opuste, prvo, da mu se razmnožavaju, da kaže, sad imamo dole još više Srba na Kosovu. Jel, da ne žive kao u getu. Kad smo kod Kosova, iz Zvečana Maci nam piše, pomenuli ste tribinu Proglasa u Kosovskoj Mitrovici gde su učestvovali profesor Miodrag Jovanović i pisac Gojko Božović. Zamolio bih vas da poslušate izlaganje novinara Branislava Krstića na YouTube-u, snimak od 5-6 minuta. Čovek je sve objasnio. Pozdrav iz Zvečana. Oćemo, poslušat ćemo, znači na YouTube-u Branislav Krstić, jel? To da googlamo. Dobro. Ili daj neki link. Dobro. Ajmo da vidimo dalje. Dobro, ovo smo već čitali. Ako može bez predstavljanja, može. Mi bre, poštujemo naše sve gledalce. Sve može. Porodica, svi članovi SNS-a, kažu zbog posla, psuju i Vučića i Đilasa. Protivnici Evrope, a čuvat će kutije za listu Srbija protiv nasilja. Kontroliše li to neko i ko ih regrutuje? Uz to sam saznao da i za uputstvo SNS-a za glasanje ucenjenih, zaokružite broj 1, sve ostalo precrtati, pa onda slikati. To je to. Tako ide. Znači, možete svakoga da precrtate. Ne. Uputstvo iz SNS-a. A? Znači, SNS ti je sad, gledajući našu emisiju, došli do zaključka da moraju da regulišu i to. Ti si dao predlog kako da se. Jeste. I kaže, uputstvo SNS-a. Zaokružiš broj 1, a sve ostale precrtaš, pa tek onda slikaš i šalješ. Opa! Dovijamo se, dovijamo se. Aj, sad ti doskoči njima. Da, da. Precrtaj ti i broj 1 onda, kad slikaš. A onda je nevažeći listić. Pa jebi ga. Opet njima ide glas. Ne, opet im nije, ne. Morate se, svi vi koji ste na taj način ucenjeni, morate se malo i odupreti. Imao sam i situacije, odnosno sve češće mi se javljaju i ljudi koji su nekad nešto s njima radili. Pa mi sad kažu kako su ih zeznuli. Ja kažem, a zašto ste s njima radili? Pa nisam imao kud, nisu radili, tražili pomoć. Oni, druže, kome pomognu jednom. To je gotovo, ti si zabeležen. Objašnjavao je Dasa iz mafije. Kaže, znaš kako mi šljakamo? Nađemo nekog sportistu koji je u problemu nešto sitno, utrčimo mu neku kintu i onda on popusti se malo, nema da vrati. E, vidi, druže, ništa, ti sad samo treba, kad vam je utakmica, ti ćeš, malo ćeš sporije ili ćeš da dodaš loptu ovome. Ostalo ćemo mi, ništa, ne brini. I držimo ga, kaže, nema rikverca. Stalno je naš, stalno je u mašini. Stalno se to reći. Plus onda karikamo snimke i ostalo, znači, ucena na razne načine i... E, pa to ko se s njima u kolovata, tako je, vidite, ja tu vrstu problema nemam. Kaže, Milan Srki, ti si naš pasivno-agresivni Bill Burr. On nije baš pasivno-agresivan, ali Bill Burr je jedan sjajan komičar. Nisam ćelav, eto, to je možda razlika. Idemo dalje. Zamolio sam moju suprugu, koja je, nažalost, preminula pre 10 godina, da me ove godine posle glasanja sačeka ispred glasačkog mesta. Evo i Miša ima. Dakle, čekamo one koji su otišli. Goksa kaže, dobro jutro, dečaci, jeste primetili u subotu da nije bio ni jedan harmonika autobus? Valjda su morali da budu sigurni da će ih vratiti kući. SNS ima toliku podršku u Beogradu da ni arenu ne mogu da napune. A i eno, opet sad sam prvo sudar na mostu na Adi, a onda kvar autobusa, opet kvar, gori, kakvi su nam ti autobusi? Slušaj me, dripčino jedna, autobusi su nam super, nego narod puši u busu. Čekajte samo da... Ma magarčino ona! Magarčino jedna. Samo tako. Besramiče. Besramiče. Izmoširo ga, ne. Dobro. Mare. Šta je Mare? Dobro, dobijam neko srce. Hvala, Radović. Samo srce. Kaže Slavica, dijaspora se vratila u zemlju zbog velikog tigra. Deca postala punoletna. Niko više ne umire. Dobar život. Šta ćeš više? Zlatno doba postaje baš zlatno. Deca postala punoletna, mi postali maloumni. Kakve veze ima što ga prozivate? Ja opet odbijam tu predsednika. Ja odbijam tu mogućnost da ga ja ovde prozivam, jer ako ga neko brani, to sam ja. Neko je, vidio sam i kaže, ma šta vas briga, samo cepaj. Molim vas, pa mi ako nekog poštujemo, to je Mare tu predsednik. Jer predsednik je super, ovi njegovi ne valjaju. Tako je. Da je on, vidi, da on zna ko je oko njega, da on zna koliki su oni neradnici. Da. Sam je rekao kompletni idiot. E, jedino mi je Ana malo napredovala i Siniš. Jeste. Kako je? Jel' poljubac Tomin? Nisam. U areni.
dolazi ona sva u ljubičestom, dolazi, baca petaka, Vučević ljubi predsjednika, ovaj, i onda je Toma zagrlio i... Pa da, oni su drugari, bre, oni oboje na dedinju uživaju. Mali. Ko ima veću vilu? Ajde da merimo vile. Dobro. Već se prodalo 50 tona petardi za 17. decembar. 50 tona petardi. Prvo, ko prodaje petarde? Kako je to dozvoljeno? Nije dozvoljeno, to je ilegalno. Pa kako 50 tona se prodaje kao ništa? Pa ispod žita. Ok, onda svako ko baci petardo, ti ćemo na vrata to, i napisati mu kaznu. Znači, imamo ovu armiju komunalaca. Znači, jednu novu godinu da se popišu, gde grune petarda, da dođeš, kazniš, ozbiljno rebneš roditelje, da vidiš kako će, da neće biti petardi više. A drugo, ti ljudi koji prodaju, bre, ne može... Svake godine neko dete ostane bez dva, tri prstića. Pa, tamam posla, čemu to, jel ne može lepo se provede praznik i bez pucanja? Za ime Boga i to pucanje. Meni vatromet nervira. Da, a kamo li on, kako... a oni topovski udari i ono kad mi grune ispred zgrade. Pa kad se cela zgrada zatresa. Ja bi tačno tog trenutka izašao, otišao, sine, sti bacio sam. E sad ajmo da vidimo gde ti je tata. Čekaj, domaćin koji u zgradi ulazu, čovjek baca petarde da zeza komšije. U zgradi baca petarde. Pa treba ga uhapsiti. Pa... mislim, mora da se uhapsi. Imam neke nasilne metode. I nemojte metode, ali... da... Primijetio sam sve češće si u fazon. Imam ja neke nasilne metode. Pa vidi, pa ne vredi drugačije. Živci, znači, vidi, da u toj zgradi, znači, dođe kućni savjet i kaže ti ćeš burazir sad bacati, pa nula godine. Sad ćeš nula godinu u podrumu da provedeš. Jest. Vezan. Kad si idiot. Razumem. Obe ruke vezane, odnesite mu tamo litar vode, vidimo se pred Božić. Ono čoveče, pravi rusku salatu, pusti muziku, popi razgibavaču. Kako bacanje bombi i petardi? Da, ne znam, pričam koliko to loše utiče na decu, na kućne ljubimce, a i nama matorcima ne prija. E, bravo, Ana je dobro, kaže, bukvalno sam vam ovo za precrtavanje već pisala, zar niste čuli, ovo je dobro, da ni Marks, Karl Marks, nije računao da kapitalisti umeju da čitaju dok je pisao Kapital. Uh-huh. On je naveo sve mane kapitala, ne računajući da će ovi ljudi da prilistaju. Vidi kao super. Upravo je Karl Marks, menjaj ovo. Idemo i to. 2023. Evo nas. Kapitalizam u apsolutno punom sjaju. I to ono, surovi onaj, potpuno isključenog socijalnog statusa za građane, to je ono što je gadno. A, kaže, jeste vidjeli da su ovi, Aleksa piše, iz paparaco lova su snimali Dačićevog sina kako koristi državni auto. Da li je to zbog izbora pa kao slučajno ili je stvarno ništa, nije, nema slučajnosti. Jer je video uklonjen, svi ostali prilozi ubačeni su posebno sve prilozi ubačeni posebno su i dalje na YouTube-u, ali je ostao u sklopu cele emisije koju su postavili. Inače, paparaco lov se emituje na Pinku, da. Naravno, tovare Dačića. Bucko, ovaj tvoj voli da se voza. To mu je sad odmazda za ovog iz Blaca. To ostavlja za pred kraj kampanje. Tako je, ovaj tvoj ima vozačku. Tamara kaže, živim 18 godina u Norveškoj, imam dvojno državljanstvo. Na biračkom sam spisku u Srbiji i uvek glasam u Oslu. Dakle, to sam ja kontao, da i svi vi naši koji ne živite u Srbiji da ste u biračkom spisku, ali... Bucko kaže, Mare, zašto ne kažeš kako si prošao u Boru, tri znaka pitanja, pozdrav? Prošao sam, druže, fantastično. Ali fantastično i u Mislim Boru. Mislim da je neko ko je bio u Boru. Pa verovatno. I ovaj, u Boru, u petak i u subotu u Kragujevcu. Družio sam se sa ljudima koji su moji poslovni saradnici, ali i prijateljima. I odlično sam se proveo. Jako dobro je bilo i bilo je prezabavno. Eto, hvala svima na svemu lepom što je bilo za vikend. Da nije Bija umešala prste u nestanak Mile, odveli je na informativni razgovor. Nadam se da nije. Nadamo se da nije. Srkije, se radi neki narkotest na granici, mislim na Čedu. Ne. A što Čedu? Čeda, bre, ono straight ko pegla. Svašta. On je ranije probao, on je sam rekao sve i sve je sranje. I više ne. I ništa sad, straight otišao da razgovara sa Kurtijem. Ništa sad. Molim vas, apelujte na opoziciona glasače da izađu na glasanje do 14h. Posle toga bit će možda nemoguće glasati kao na prošlim izborima u Beogradu. Mora da se stigne da se glasa taman i da se otegne do 9 sati glasanje. Čim ste u onom redu i došli ste tu, morate svi da idete na glasanje. A inače, ja bih predložio zaista svima da se glasa što pre. Ja sam onda pričao ovde, ja sam prvi.
5 do 8 ja stojim ispred. Sa bakicama, sa pijace idemo i dogovaramo se. Mene trema hvata već pre nego što poče glasanje. A onda nakon toga idem i pratim ceo dan gledanost. O, gledanost. Ovo je profi deformacija. Izlaznost, pa slušam izjave političara, pa sam sav ustreptao. Tamo posle, da glasam popodne uveče. Na vreme obavim svoju građansku dužnost. E, kaže, ja ne idem tako rano. Pustim da se izrkću ovi prvi, znaš, pa onda negde od posle ručka. A prošle godine ili pretprošle, kad prošle, je baš bilo, bili su redovi za glasanje i suda je moralo da se sačeka, ali sve okej. Kaže, minc, ajde budite iskreni, zar niste bacali petarde u vaše mlado vreme za Novaka? Ne. Nikad. U životu. Ja mislim da sam dve petarde u životu bacio. I to radu kad sam imao 5 godina. Pa malo stariji sam. Da, mam posla. Vrlo brzo je to počelo da me nervira. Idemo dalje. Ja još samo da vas pozdravim i pohvalim. Najbolji ste, dobro. Momci, pozdravi sunčane Zenice. Meni ovi izbori nešto slični kao i naš. Budale smo, budale tamo, budale vamo, a narod ko nado. Narod, stoka neviđena, šuti i trpi. Pa nećemo više, Alma, da trpimo. Dosta je, pa imamo i mi pravo na ovaj svoj jedan jedini život, bre. Ne, 12. je godina kako nas jašu. Dosta. Ovi. Ovi. A 30-ta? Samo se smenjuju, znači mi smo vezani, a oni... Ček, samo ja da, nemoj više druže, molim te, pa ne mogu više. Evo, oslobodit ćemo se. Omir kaže, upravo su me zvali iz SNS kontakt centra da mi sugerišu za koga bi trebalo da glasam. Poslije par uvodnih rečenica kažem ja toj djevojci, vi naravno nemate ništa protiv zbog toga što ja snimam ovaj razgovor, odjednom tu-tu. Ništa prijatno. Nadam se da vam se nije javila ona Natalija što je mene zvala. A inače, predsjednik, da li si čuo, to je rekao da njemu ništa to nije jasno što... Svi imaju call centri. Šta? Svi call centri. I svi daju pare na ruke, keš. Plaćaju glasove. Rekli ljudi, 2.500 dinara glas. Hvala što misli za našim decama i sve 2.500. Koliko vam je rekao za glas? 2.500. Izvini samo da podsjetim. Možda je glupo, ali kupovina glasova nije dozvoljena. Ne znaju ona trojica to. Si ih vidio? Mislim, to treba posebno da znaju ovi koji daju lovu. I mi čusmo od predsjednika da je to sve u najboljem redu. Znate šta? Znate što se mi čudimo? Mi potpuno iz različitih cipela posmatramo situaciju. I ono što je nama potpuni haos, za njih je skroz normalno. Kao što si ti meni rekao, za tebe ovo bruka i sramota ovaj Šapićev napad, a za njih je ovamo u Informeru kao razlog. To! Demontirao opozicionara. Ja ne nađo gdje je Čavić, na kojoj listi. On čovjek živi tamo na Novom Beogradu. Savski nasip mu je ispred kuće. I onda nakon svega toga, kad predsjednik moj u areni kaže, evo, mi nikad nismo rekli ni jednu ružnu reč ni za jednog svog političkog protivnika. Ne, Magarčino je tepanje. Ti onda staneš i razmišljaš kao, ček. Možda je za njih ovo normalno što je za nas, onako nekulturno, bahato, bezobrazno. On ti nagoveštava, znači, sad su posljednje dve nedelje kampanje, znači on ti nagoveštava, ovo je ništa, gle sad. A samo da znamo, ako oni ponovo osvoje vlast, da znamo šta će biti od 18. Znači, živjet ćemo u ovakvom jednom ludilu, ne svaki dan je neki haos, neka afera. Prvo, mislim da će morati da napune budžet. Znači, od 18. ako pobede, ovo što su davali mora da uzmu nazad. 5 milijardi predsjednika. Kaže on, evo zamislite, 70 miliona je bilo kad smo došli, 5 milijardi ostavljamo za malo što ne reče kad neko drugi sad osvoji vlast. Od čega 4 milijarde 998 miliona i još nešto hiljada je kredit. A zaduženi, i to se zadužujemo otprilike na nekih 7-8%, bar tako ekonomisti kažu, ja se u to ne razumem. Au, momci, svetla ste tačka, penzionerka sam i to nezahvalna. Volela bih da je priča sa zastavom još jedan dokaz o nesposobnosti nadležnih, ali obratite pažnju na pravac pružanja obojenih polja u odnosu na nosače, deo slike u pozadini. I bre, što ste sve primetili? Ipak to je prava zastava. Pozdrav od neposlušne penzionerke. Nije, Nemanja greši. Kaže, nije 2.500, već 9. Nisti pratio, zemljače. 2.500 su rekla ona trojica koji su rekli, znači dobili smo po 10, dobili smo ovo, a sad će da nam dadu... To su ovi ispred arene. Ispred arene. A 9.000 je za call center. 9.000 je za call center. Plus 2.500 ako glasaš, znači... Plus 3.000 za gospođu. Pa to ti vidi i dobiješ olovku, paštetu, parizer, upaljač. Bez plina. Možda i šolju SNS za kafu. Vece šolju. Šta kaže, Višnjička banja, naselje
Samovil, novo naselje za 10.000 uglavnom mladih sa decom, planirani škole i vrtić, izbačeni iz plana na račun novih zgrada. Pa hoćete vrtić i ovaj, šta je tu još trebalo da bude, ili hoćete zgrade? Sve institucije nas otkačile u našoj borbi za školu i vrtić. U fazonu ne mogu ništa da urade. Došao Šapić, postavio skinutu sliku škole sa neta na bilbord i slikao se u fazonu škola i vrtić uskoro gotovi, vi kako će ti izgledaju. Da, ko moja gajba. E, si mu vidio gajbu na Bežaniji? Nisam. Po onom mauzoleji. Jel možda se snađe? Ima vodiča, čoveče, trotinetom ide do hodnika, razumijem. Ko ono za golf, ono vozilo, znaš. Bravo, bravo, bravo. Pa još, znaš, kolika je to kvadratura. Zato se on i ne sekira i zato su mu ostali ljudi magarci, dripci, besramici. Olimpijski bazen u dnevnoj sobi, druže, to je standard. I onda svi smo miševi. Možda mi da malo spustimo to više, ono će da bije. Oće, bre. Pa vidiš da je oni čeda su u tom fazonu. Da, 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 skroz u fazonu, šta je bilo, bato. Vidi, video si tamo onaj što gura Šapića, o, Čavića, ovaj, ko je ovaj što me gura? Mm-hmm. Ja sam došao. Znači, on nije tu baš sam. Pa kakvi sam? Pa sad ti, znaš, kao, heroj si, žaj vas desetorica pa da vas vidim. Obezbeđenje. Miševi. Neko imaš obezbeđenje, majko. Još ovaj kaže, nemoj me guraš, bre. Ko je ovaj što me gura, kaže. Ne, ali super mi je Čavić koji kaže, ko je ovaj nabildovan? Kaže, nisam nabildovan. Nisam nabildovan, da, da, uvredio samo, ga. Samo u treningu, da, da. Filip, podsjeća ga Beograd, kaže, autobusi koji se raspadaju gore, zagađenje, korupcija, kriminal, BG postaje kao Gotham City, iz kog je Batman, jel? I, ovaj, baš fanu, tako. Pa da. Neko kaže, samo Janko kaže, dobar dan. Dobar dan i tebi, dobri moj druže. U Hrvatskoj zabranjeni vatrometi za Novu godinu. Bravo. Kaže, danas mi je 69. rođendan. Čestitamo rođendan, da ste živi i zdravi još toliko. Slušam vas i spremam projare uz kupus u zemljanom loncu. Za goste, izvolite pozdrav. Alalvera. Uf, za ove zimske dane, pa to je fantazija. Gde si Pero iz Kraljeva, brate? Što prodanog Kraljeva, ni manjeg mesta, ni loših ljudi. Nemoj tako, ne, živi druže. Bre tamo, znam ga, bio mi na nastupu. Ali nije per... tako. Znate da smo prvi bili na udaru kad su dolazili sa Kosova, evo su svi na položajima i funkcijama. I još mi kaže komšija, ko vam je kriv što niste učili školu? Kuvar u pokušaju. Pero, ne znam, brate, šta da ti kažem. Imaš tamo lokalni front, vidi s njima. Borite se. Dobro, kaže... Imam ja tu i neke poslovne ponude, druže. U, šta sve ima među našim gledaocima, uživanje, pravo raditi s vama. Evo, Ava nam šalje, kaže, juče me zvali iz opštine u ime SNS-a da pitaju da li je moj suprug njihov simpatizer. Rade non stop i vikendom i praznikom, nego šta? Kaže, kada Bija može Miketiću da ukrade računar iz kuće, pa šta im teško da uzmu psa sa ulice ispred kuće? Od 18. se menja vreme, stiže proleće. Pozdrav od Milana iz Pazove, pozdrav Milane, druže. Odakle vam ta ideja da je Bija upala Miketić u stan i ukrala mu? To su neki lopovi. Bija dva puta demantovala. I evo, ja sam lepo slušao DJ Vučka koji je objasnio šta je tu predsednik kriv. Kad je lepo Miketić se sam snima, sam se snimao, sam objavio i šta hoćemo sad? I šta mu je tu kriv Vučić? Pa ništa, samo što je on pokrenuo tu kampanju. Ne, i on Vučić, prvi rekao, on je sramota. Predsednik je samo najavio, on je imao informacije i odmah je rekao, ispričao očigledno i Jovani Jeremić, ali ona rekla, nije onda biti drugi, treći deo, to je još. Brnabićka je ona isto spojlovala malo šta ćemo gledati u drugom i trećem delu. Mislim, to ono, drugi, treći, to je tek ono, mislim, tu su ono dugine boje, ono, evropskog tipa, kapirate, da, ono, da, znači... Da, ko zna šta ćemo još da Miketić vidimo. Miketić i Zveketić još jedan, da, znaš. Ko zna. Tako da jer očekujemo. Jer tu ima i neki treći lik koji je snimao, a taj treći lik je očigledno i zeznuo Miketića pa objavio. Sad oni već prave ceo nego, da, da, film, znaš. On čovjek na listi SNS-a, taj treći. Tako da, bez brige. Dobro, kaže Nik, živim u Pragu, imam dvoje dece u Beogradu od 23-19 godina. Naredio sam im da izađu na glasanje zajedno s drugarima i ima da mi slikaju listiće. Dobro. Idemo dalje. Ako ovi dobiju, biće poskupljenje, naravno. Kolebljivci, treba im uterati strah u kosti. Pa ja mislim da se narod oslobađa, a i nemate čega da se plašite. Šta? Da će da vam daju otkaz? Ej, koliko su meni otkaza davali oni
Pa ništa. Evo me, živ sam i zdrav. Veliki pozdrav od Branislava. Maretova Natalija je njeno konspirativno ime u partijskoj vojsci, za sad još uvek ilegalnoj. Ovo što te zvala Natalija, pretpostavljam, koliko ja povezujem. Mislim, ne, ona je samo devojčica zbunjena i došla je tu neki sitni novac da uzme, a ne zna jadna ni gde je upala. Nije Šapića tu kao Šefik bez razloga? E da, Šefik je Šefik. Jeste, jeste Šefik. Vaš šofer će da ode, a kako je nama u Bosni i Hercegovini? Napravili nam auto sa tri volana i tri luda šofera, pa ti vozi. Pozdrav iz Novog Travnika. Jeste, društvo, ovaj, vama je isto tako gadno kao vaš i nama. Vaš su vam ga šuknuli. Jeste, vama je možda i teže nego nama, ako je to uopšte moguće. Odakle piše iz? Iz Novog Travnika. Aha, dobro. Da. Čeda bio kod Kurtija da pita je li može ekser za 400 dinara. Pošto ovo je, Beogradu je 600, previše. Zlatno doba nam je pomoglo da postanemo kao zlatne ribice. Gde nestade onaj ponosni narod iz 914. godine? Sad se većina pretvorila u uvlakače. Pa nije većina. Ja i dalje verujem da nije većina. Nemojte taj... Znate šta, meni je počeo defetizam jako da smeta. I uopšte to, ma kakvi... Imao sam tu par nekih bliskih ljudi, sam morao malo da ispreskačem. Jer su u fazonu, ma daj, ajde, šta će se desiti? Pa sa tim tvojim pristupom neće ništa. A, zato kažem, volio bi živce ko Čavić. Da je onako miran dok ti neko uviče magač. Mislim, mora. A drugo, pa vidi, druže moj, rat je. A u ratu sada se žališ što je u rovu ladno, ne vredi. A jedna od stvari koje moraš da preživiš je na žalost i to, da nas eto tako vređaju. Najprostačkije moguće, jel? A i meni, vidi, kad neko tako kaže... Ne znam, šta li možda... Meni i ovdje kad neko opsuje, mene to ništa dobro, ne dokače. Ma ne, dobro, ono... A on je, brate, mili gradonačelnik. Pa malo je glupo, znaš, da ideš da vređaš, da biješ ljude. Glupo je mnogo, mnogo je glupo. Milan kaže, podržavam Peru, tako je u Kraljevu. Još jedan Kraljevčan. Pa borite tako, se, brate. Ljudi, bit će dobro, ja koliko znam, tamo sad imate dve liste, Srbija protiv nasilja i Lokalni front i naravno i ostale opozicione liste, tako da očekujemo dobar rezultat u Kraljevu. Da li ste gledali sinoć hit tweet Jovana Jeremijeva? Gledali smo, Aleksa, malo, ja nisam izdržan. Ja sam samo 4-5 minuta i nisam mogao. Previše, ne vredi, previše. To. Čak i za mene, previše. Slovenija 2.082.769 stanovnika, 1.695.771 broj upisanih birača 2022. godine, javlja nam Boban. To deluje logično. To deluje logično. Od 2.800.000, 1.695.000 upisanih u birački spisak, a 1.200.000 jesu verovatno deca, maloletna. Pa, to deluje logično. E sad, da li je to možda i zbog toga što mi imamo veću dijasporu? Ajde, gledalci vidim uglavnom misle da je to, a ja bih voleo da me neko stručno lice da mi kaže, e, vidi, to je zbog toga i toga. On nije izašao iz uloge Gangule, ali to je lik koji je tumačio. I ne treba da se to prenese i dalje, jel? Gleda nas otac Milovan, 81 godinu sa sinom, svaka čast. Momci iz Vrbasa. Tako je. Carevi, ne radi se o kapitalizmu, već o neprosvećenom parlamentarnom monarhizmu. Vozdra nadan iz Australije. Nije stvar u kapitalizmu. Naravno, pa sve druge zemlje na svetu manje više žive u kapitalizmu. Samo postoje različite vrste kapitalizma, kao i različite vrste političkog uređenja. Pa ako imate taj desni liberalizam u kom je sloboda i samo tržište bez ikakve zaštite osnovnih socijalnih prava, građanskih prava ljudi, to onda je ovako... Ne može, mora zakon, zakon mora da te štiti. Znači, ne može da bude ni tržište tako uređeno da ne znam... I vidi, u redu je slobodno tržište, ali neki ljudi ne mogu da se bore u slobodnom tržištu i treba im dati priliku da na drugačiji način se osposobe. Pa onda, pričali smo o tim proporcionalnim porezima, jel, da onda ljudi koji jako malo zarađuju, manji porez plaćaju, pa ne znam, onda mi koji nešto smo u sredini, pa mi malo više, pa ovi koji mnogo zarađuju, oni još više. Dakle, se napravi jedna socijalna pravda. Malo izjednačiš to, znaš, poravnaš malo da ne bude baš. Jeste. Dakle, nije, kod nas je to najlakše. Evo ga kapitalizam! Mislim, a šta, ono je bilo super, onaj prethodni... Znaš šta, ovo, ništa nećemo promeniti, šta da radimo, onda lezi i umri, jebi ga, ono, nemaš drugu opciju. Apsolutno. Ako ćeš da onda se bori i pogini na nogama. Tako je.
Ili promeni nešto. Ili nešto promeni. Ja i ne vidim šta drugo radiš za ovaj jedan život nego što se boriš da nešto promeniš. Kako nije, Radmila kaže, nije zgodno pročitati javno. Pa de, nego čeka Mare da završi, pa zato sam i lajkovo. Kaže, obožava mačke, jer one ližu samo svoje dupe. Pošteno. Jeste, mačka je... Pošteno, da, za razliku od kuca, one se tu mirišu. Evo, još jedan Rade iz Kraljeva, još jedan Kraljevčanin za Kraljevo, je sve tačno, žalosno, ali 100% tačno, pozdrav iz Kraljeva. Ubre, što ste malo odušni. Braćo, ovo je troje, od čega Peru znam. Evo vas troje, još troje povedite na glasanje i već smo nešto uradili. Vidio, kaže, kako Pera kaže da je u Kraljevu još crnjaju u Kragujevcu, vezano za stranačko kosovsko rukovođenje. Ljudi, 17. To je to. Nema šta. Ti si mi rekao, bio si, proglas je bio u Kragujevcu. Da, divno je bilo, nisu im naravno opet dali salu, na ulicu je došlo 2000 ljudi. Po vrlo jednom ovako... Odlično. To sve pokazuje. Idi, pamtiš kad se smrzneš, znaš? Kaže, ja sam se smrzavao tada, e, sad imam, to ti je još motiv, ako si u toplom, hoće malo i da se prispava čoveku. Ne, ovde malo, pa moraš da... Ako ne ide ladna voda, umivanje, ladna voda, pa ti prostruji malo, pa se pozove, ček, ima nade. Tako je. Kaže Tamara, a koji je vaš predlog za koga da glasamo? Vidim, Tamara, ovo je prva poruka koju ste nam poslali. Mi smo se već izjasnili, nas dvojica, za koga ćemo glasati, a vi glasajte za bilo koju opozicionu listu. Eto, ja mislim da je to pošteno. Sad bi najlakše bilo da vam kažem glasajte za onak za koga ću ja, ali nije to ključno. Ključno je da sve opozicione liste pređu cenzus. Mnogo važna stvar. Senad iz Kragujevca kaže, pozdrav majstori, Čeda bio kod Kurtija da vidi kako stoje cena pogače na ljebac. Pa da, moću. Nemoj, Gorane, molim te. Za Srbiju je jedini spas da se pojavi drug Tito. Ne. Nemoj, molim te, ni drug Tito, ni drug Mito, ni drug Sloba, ni drug Aca. Meni je drugova i gospode dosta. Sistem da se pojavi, sistem. Pa, jel vidi, i Tito... Kako kaže naš drug Savo Manojlović, Savo, brate, zvao si mi dok sam bio na sajmu u Kragujevcu, posle ja zvao njega, nisam ga dobio, da se možda i vidimo ove nedelje u razgibavanju. Obavezno, Savo, brate, dođi. Ovo što Sava i Kreni promeni rade sa 1000 mladih lidera, on zove ih pokretači, sviđa mi se reč. To nam treba, 1000 dobrih ljudi na dobrim mestima. Kakvi drugovi i ovaj jedan. Sistem. Dajte da zaboravimo to. Jer kad ode drug Tito, drug Aca, drug ovaj, drug Maca. Drug Maca, mora da ti ostane sistem. Ne da bude, kad mene ne bude... Ne smemo da zavisimo od jednog čoveka. Ej, svi smo mi ljudi ranjivi. Neko se razboli i ode. Šta ćemo? A poginemo u saobraćaju nesreći, a ceo sistem na njemu zavisi. Pa to je, ne jedan. 100 ljudi je malo da... Znači, hiljade i hiljade dobrih ljudi na dobrim mestima. Nemoj mi drugove više i vraćanje ovog i onog, niti posle druga Ace više jedan drug da ne zasedne. Kad vas molim, dajte deci da obezbedimo da žive bez drugova. Da, da, bez... Svi ćemo biti drugovi, braća i sestre, kao šta god hoćeš. Tako je, brate. Saradnici. To je najvažnije. Prijatelji i saradnici. Nemojte, nećemo decu ničiju, nemojte. To su glupe fore. Mare, mislim da ti ljudi kažu da dijaspora jeste na biračkom spisku, ali nije na popisu, ako dobro razumem. Možda si Andrej druže u pravu. Moguće. Kaže Goran, zamisli kakva je vladajuća ekipa SNS-a kod nas u Bajinoj Bašti kad su im nadimci Okorak, Zaglavak, Šarovina, gospođa diplomirana itd. Počet će da nam tepaju magarčići naši mali. Pa dobro, svašta smo bili. Hijene, lešinari, banditi, tajkuni, tajkunčići, kriminalci. Sve su iskoristili. Nema šta. Jasminka kaže, pozdrav momci. Ovi, na primer, pobede u sve nelegalnosti. Rik ode na spavanje, ovaj proglasi pobedu, žalba se ne uvaži. Šta dalje? Pa... Kako se brani izborna volja kad hoćete pokraditi? To mora ekipa koja je tamo, dakle kontrolori i opozicione organizacije moraju da prate sve. Dakle, svaki korak u tom izbornom danu mora da se isprati. Mi smo se mnogo opustili jer ovde za krađu kao ništa, znaš. Pa da, zato što to, ako da kraduckaju malo, ne može. To mora, tome se stane na put, pooštriš mnogo zakone. Mnogo. Seča korupcije mora bude takva, kao evo imamo primjer Rumunije, ljudi, samo prepišemo. Okej, oni jesu veća zemlja i to, ali prepišemo. Definitivno seča. Kad budemo zaklali tu korupciju i sveli je na neki pristojan nivo, 4-5% je otprilike u zemljama Evropske unije. Može to da si skupno, može. Vidite kako se napuni budžet, kako se sve odmah reši.
Ajde, budite malo zabavni, please, dosta mračenja. Da, samo ubaci žeton ovde i izaberi. Što zezaš, bre, pa ja ovde ovim Kraljevčanima govorim da ne budu tako demotivišući i da nam to ništa ne donosi. Pa ne znam kako mi izde. Ali, Srđo, osim toga što su mi prikačili da ovde vređam predsednika moga, sad su mi prikačili i nefetizam. Isti. Mare ne vređa predsednika ovde. On ide na drugo mesto da vređa predsednika. Bože, sačuvaj Srđane. Ide na pauzu. To da daleko bilo. Hoćemo li mi na pauzu, Mare? Šta kažu drugari iz režije? 10.30? Može. Pravimo ovde drugu pauzu. Ima još dobrih vaših poruka. Odmah posle pauze nastavljamo s njima. Nastavljamo s vašim porukama i jedna važna. Kaže da prođemo malo priču sa Banjice. Srđan mi takođe sad objašnjava, bilo u subotu, ja sam bio u Kragujevcu. Srbija protiv nasilja nije mogla da održi skup jer su došli dobri ljudi i blokirali. Okružili, blokirali, tako je. Znači, tu isto... I kad je došla policija, šta oni... Ovi su pozvali policiju, ovi su se sklonili kao ništa, nismo bili. Ne, moša je bila ništa. Na to se odgovara masovnošću, isključivo masovnošću. Tako videli je. Smo to kad smo bili na protestima Srbija protiv nasilja. Bijela je super pričao, to sam ti rekao, ovu, ne znam da je bila Tribina Proglasa, i rekao je, pominjao je, u Valjevu, i kao Aleksandar Obradović i ova policajka što je bila hapšena kad je otkrila da je Vučićev kum. Katarina, čini mi se tako da je. Se gospođa zove. I kaže, Bijela kaže, ja osjećam sramotu što nisam tad došao u Valjevo da podržim, jer ako podržimo masovnost, ne mogu nam ništa. Ne mogu nam ništa. Znači, nemoj ti odmah vraćaš svoju državu. Ne mogu nam ništa, tako naravno. Da, to je bilo ono, 5 miliona da vas izađe, pa da je izašlo 5 miliona. Završilo bi se mnogo ranije. Mi bi odavno bili jasna, upravo. Kaže, slušaj ovo, pozdrav iz Crvenke. Vi ste moji idoli, uvek sam razmišljala kao vi, ali ćutala. Vreme je da progovorim i zaokružim. Hvala vam, jasna, hvala tebi. Divno. Tako treba, brate, oslobodimo se straha. Nemate čega zaista da se plašite, ljudi. Pa svi ćemo 18. isto dalje nastaviti život normalno. Samo ćemo malo više da se potrudimo da uredimo ovu našu državu. Kaže Nemanja, Miša Vacić je obećao da će Beograd pobratimiti sa Pjongjangom kada on postane gradonačelnik. Kaže Vesna... Neće Pjongjang. Neće Pjongjang. Pa dobro. Kaže, ja sam penzioner, ljuti protivnik naprednjaka. Ostala sam u šoku kad sam saznala da moja deca neće na izbore, jer nemaju za koga. A ako izađu, glasali bi za doktora Nestorovića. Strašno, moja deca tako neinformisana. Ne znam šta gledaju, jedino znam da nisu simpatizeri naprednjaka, ali nisu ni za koga drugog. U šoku sam. Kažu, on će opet pobediti i tu oni ne mogu ništa da učine. Kaže nam naša Vesna iz Novog Sada, pa vi morate da ih ubedite da to nije tako. I da nada naravno postoji i da sve što se dešava govori da ćemo krenuti ka nekakvim promenama od 17. Prema tome morate ih ubediti da je to za njihovu budućnost. Da je to njima važnije nego vama, jel? Pa ja ne znam, Mare, jel treba i dalje da... Mislim, ne znam, stvarno. Izađi, pogledaj. I slušam ove ljude, kažu, ispred arene u subotu, pa ih intervjuiše Đuro, Svilar naš, i kažu, sve je bolje. Sve je bolje. Bolje se živi, bolje su penzije, bolji standard. Kako? Dobro, je bolje? Ako je nekom bolje u redu, ništa. Onda idemo. Ti kojima je bolje da ne menjaju ništa. Tako je. A tako mi je. Kojima nije dobro da kažemo da nam nije dobro, jel? E, ovako, Nele nam piše iz Sarajeva, šta je ba dripci, ko vam je rekao da vređate predsjednika Vučića? Niko, to mi ga to ne vređa, mi ga to hvalimo, su nam imputirali ovde. Pozdrav za Sarajevo. Sarajevo, vidimo se, klub Sloga, dolazim sa stand-up komedijom Mikrofonija 28. To je četvrtak, 28. Vidimo se na druženju karata, ima broj karata je ograničen, ja mislim da je negde 150-160, pojtajte, pa se vidimo u Sarajevu, jedva čekam. Kad si rekao da je to... To je 28. Pa dobro. Decembar. To je pred novu godinu. Pred novogodišnji stand-up u Sarajevu, gde ćeš bolje. Kako će to biti zabavno. Da li će, ako padnu vladajući, nestati sa scene ili će se boriti sledećeg puta opet za vlast? Kako ko, moj Veso druže, prvo da vidimo šta su radili dok su bili vlast, pa onda da vidimo da li tu ima krivičnih dela, da li tu ima razloga za lustraciju ima. Koja mora ima, da se desi, ima. I tako dalje. I tako lustraciju, ali makazicama za nokte.
To je, ne, pomešao si. To je kastracija. A nije? Ne. Nego misliš da... Ne, kastracija, ono kad... A ne, nije upravo, da. Kad skroz počistiš, što kaže. Da, tako je, da. Olivera kaže, nema smisla da samo kritikujete. Ima valjda i nešto pozitivno. Evo, na primjer, korisno je i humano deliti probiotike posle parizera. Ne zna predsednik šta su probiotici. Dobro, ali da, kad pojedeš taj parizer... Jedan probiotik ti je malo da nešto pomogne. Ako svaka stranka ima svoj call center, kako to da me zovu samo ovi iz SNS-a? Jer to znači da ostali krivinare? Pa da. Oni najbolje rade. Ne plaćaju ove ostale stranke tako dobro, znaš. Takođe je predsednik rekao da obiđete ceo Beograd, kod svakog da kucate na vrata, onda je rekao, i šta je tu sporno, mi pozvoli, dobar dan Srđane. Da li želite da čujete naš program? Pobegli su kad sam sišao da popričam s njima. A ti si teo da vidiš teo, šta ima u program. I da njih stavim u program, naš, do duše. Što ste pobegli? Nisu teli, sramota ih. Stide se. A ne treba da ih bude. Nikako. Predsednik kaže da ne treba da ih bude. Imenom i prezimenom treba da ih čujemo sve i vidimo, razumeš? I zapamtimo. Za obavezno, boldovano. I, ajmo, evo, kažu drugari da je to to. Dobro, pita me drug, koja je politika opozicije? Kad smo kod opozicije? Rekoh, vidi, politika je protiv SNS i tačka. Tužioci u sve institucije i što kaže Ćuta, malo ćemo lustraciju, drugari. I da se, da se proveri sve redom. Kaže Sandra, evo, u vreme Miloševića bilo negde oko 5,2 miliona registrovanih glasača. Od toga pola miliona mladih od 18 do 25 koji su bili abstinenti. Oni su se aktivirali i oborili Miloševićev režim prvo na izborima, a zatim i na ulicama. Mislim da taj birački spisak nije pravilno ažuriran, nego je samo nabuđen i, nažalost, imamo još veći broj abstinenata. Kažu mi neki ljudi, objašnjavaju mi da ove velike usne koje prave razne gospođe iz Srpske napredne stranke je zapravo ideja da podsjeće na Acu. Jao, bravo. Sjajno. Da. Hvala vam i s tom porukom. Evo, ja završavam. Srđo, ako imaš još jednu, može. Ne, i pada da... mi nešto na pamet, ali nije za program. Nije to to. Onda ćemo ovaj ponedeljak da završimo. Hvala vam što ste i ovo jutro proveli sa nama. I naravno, sutra u 9 nastavljamo. Još dve nedelje su kampanje samo ostale. Znači, ne ovaj petak, nego sledeći. Prema tome, sad kreće 6. i pun gas i mi to sve pratimo za vas. Vidimo se sutra u 9. Ćao. Pozdrav.